Sad je zajebano, nazad. Sad je zajebano. Sad je prvo mjesto u pitanje. Dve Astrice, Miki, što će pravi četak. Golf klub. Halo, mali, beš pozadi. Dobro. Ne, znaš šta je, prvi krug je najgori. Ani. Bravo, Veljko, to i ja govorim isto. To sam i ja rekao. Četvora. Četvora? Možda brane čekala, ja? Gdje je brane? Uska je staza, ja mislim. Pa jebi ga, kako? Pa on će čekat onda, Ne razumijem. Pa kako ako je prosvat? Pozvali jebi ga. Već ga gura, bežte ljudi! Golfić, evo ti ja rekao, on će bude zadnji, on, gledaj što radi. Bežte ljudi, ej! On se upali. Ovo nešto zakida. Točak stoji, znaš kako, ej. Kod Kosinu. A gledaj golfu što mu stoji točak. Pogledaj sad ovo. Gledaj sad kad ne iđe. Koliko, još jedan krugom, ja? Valjda. Gledaj ovo. Gledaj točak. Gdje ćeš ti bre prijatelju? Koliko za krug? 6. Ovo je četvrti, je? Ne znam. Samo točak da mu izdrži, ja? Valjda će ti da mu izdrži točak. Da njemu jedno. Ostavi golf sve, jebate glavu. Da radi
odatle, ej! Čekaj, ima još jedna trka. Prijatelju, cijelo vreme si bio dobar i evo te... To Veljo, ajmo! Ajde! On ga napravio da tako radi. Ovaj ode, ovaj si ide, čao.